Dobro vam jutro, još jednom poštovani gledalci, kao što sam i obećala i najavila, evo fantastični gosti u ovog ranog jutra, pričamo o divnim temama, o tome kako možete da popravite dan i pokazat ćemo vam čak i neke metode, ali ne otkrivam ništa, to će otkriti naravno moje gošće ovog ranog jutra, sa mnom Valentina Šljivić, osnivač i predsednik Centra za psihofizički razvoj 8. Dobro jutro, Valentina. Dobro jutro. I njena koleginica Nina Nikolić, koja je marketing menadžer u Centru 8. Nina, dobro jutro i dobro mi došla, dobro mi došle devojke. Evo, nije prvi put kod mene na Happy-u, već možda drugi, treći, sada već nećemo da brojimo, ali sigurno ovo su fantastične teme koje ćemo započeti. Evo da kažemo za početak, Valentina, gostima nešto malo više o druženju 8. Pa Centar 8 se bavi veštinama, istočnjačkim veštinama, taj Chi Chuanom i Qi Gongom. To nije onako nešto uobičajeno za naše prostore, ali je sve poznatije i poznatije. I veštine koje se koriste za relaksaciju, rekreaciju, da kažem praktično kao... Ako želite da uklonite taj modern termin stres, onda dođite kod nas da vežbate. Tako je, Nina. Stres je naša svakodnevnica. Stres jednostavno dovodi čak i do nekih ozbiljnih oboljenja i ljudi često tragaju za raznim metodama relaksacije, bilo da su to meditacije, bilo da su to neke druge metode. Naravno, sve je dobro, sem toga da čovjek sebe uvede u neko teško stanje. Evo, što se tiče Tai Chi Chuana i Qi Gonga, to su drevne kineske, u stvari, discipline. Ako ćeš malo da nam približiš to onako. Hoću, Tai Chi Chuan je unutrašnja borilačka veština koja služi za relaksaciju, povećanje fleksibilnosti, povećanje koordinacije, bolju fizičku, psihofizičku spremnost. A Qi Gong su vežbe vizualizacije, disanja i pokreta koje pomažu da Qi, odnosno životna energija, bolje cirkuliše u našem telu. Valentina, kada je Nina rekla fizičke vežbe, evo sad verovatno se naši gledalci pitaju da li je potrebno čovjek da bude nešto fizički spreman, sad se ja malo šalim, ali koliko je potrebno i ko sve može da pristupi takvoj vrsti vežbanja? U stvari, mi ovdje imamo na neki način sklad tela i duha, kao što smo razumeli, Tai Chi Chuan telesne vežbe, a Qi Gong su u stvari duhovne. Odnosno umne. Umne, pa vidite ovako. Tai Chi Chuan je različit od Qi Gonga u tome što ima dosta pokreta i svi ti pokreti koje izvodimo su podsjećaju na borilačke pokrete. U stvari, oni se i mogu da se koriste u samoodbrani, a dok kod Qi Gonga mi koristimo um, odnosno svesnu nameru, da bismo se osjećali bolje, da bi protok naše energije bio bolji, da bismo praktično podstakli bolju cirkulaciju u našem telu. Nekada se Qi Gong izvodio isključivo umom, međutim danas kako je razvoj tekao čovjeka, kako se vreme menja, dosta je tu uključeno i pokreta koji su zaduženi za istezanje meridijana. Vi znate da u kineskoj medicini, nauka je sada već priznala postojanje meridijana, znači cilj je da istegnemo meridijan pluća, da bi nam pluća bolje radila, da bismo bolje disali, da istegnemo meridijan srca. Pokazat će vam posto jednu vežbu koja se zove ujednačenost, koju možete da radite gde god. Znači, ako ste u kancelariji, imate pauzu 10 minuta, odradite svoju vežbu, osjećate se mnogo bolje. Vežba je dobra ne samo za meridijan srca i za podsticanje cirkulacije, nego i za oslobađanje ramenog pojasa, za dobro stanje kičme, što je svima potrebno danas, posebno ljudima koji su u kancelarijama ili za kompjuterom. Da, meni se odmah nameće pitanje da li je ovo tajna kineske dugovečnosti, pošto u Kini je opšte poznato da su ljudi jako vitalni i da dugo žive. Pa evo, možemo da kažemo kome su namenjene ove vežbe i koja je nekako starosna granica, da govorimo da li tu mogu da idu deca ili kada naši stariji gledalci koji su sada budni i koji su naši najverniji gledalci gledaju ovo, oni se sigurno pitaju, pa dobro, eto, koja je ta neka starosna granica, pošto ćemo i pokazati neke vežbe sigurno korisne i za treće doba. Tako je, svi mogu da vežbaju, svi mogu da vežbaju, Qi Gong posebno, znači ljudi koji imaju dijagnozu, terapiju, znači naravno uvek uz savjetovanje sa svojim lekarom, ali vežbe mogu svi da izvode onoliko koliko im fizičko telo
dozvoljava. Kod qigonga je to još lakše, znači možete ležeći, sedeći, dok hodate. Međutim, potrebno je da vas neko uputi šta je to u stvari, šta mi to radimo, kakav ja to mentalni stav treba da imam, kako je, na koji način da razmišljam, mora da postoji neko optimalno znanje o nekim, neke informacije, neki termini, terminologija koja je potrebna da se nauči kako stvari funkcionišu, da znam bar gde mi je srce, gde mi je jetra, gde mi je slezina, znači položaj mojih onih unutrašnjih organa, da bih ja negde svojim snagom svog uma ili pozitivnim, da kažem, praktično razmišljanjem, eto recimo kroz osmeh, danas je bolje da krenete dan sa osmehom nego da ste nešto zabrinuti, tmurni, treba ovo, treba ono. Ok, to postojanje misli u čoveku je stalno prisutno, ali je važno kakve misli gajimo. To ne znači da ćemo mi da isključimo sad da ne znam, ne postoje problemi kao što postoje u svetu, ali kako ćemo mi da gledamo na te probleme, to je izuzetno važno. Važno je da umemo da pristupimo na taj način da ih rešavamo i samim tim da nam bude bolje da uradimo nešto dobro danas, nego da sedimo i kao nije mi dobro, ne mogu ništa. I primjer između ostalog jeste bolje sad da ustanem, da odradim svoju vežbu 5 minuta, nego da sedim i kažem jao što me bole leđa, ne mogu, baš me bole leđa, ne mogu da se pokrenem. Mogu svi da vežbaju, to je pitanje. To je kao izreka kod naših ljudi, često čujemo sve što možeš danas, ne ostavljaj za sutra. Nekako mi smo skloni kada smo pretrpani svojim informacijama i svojim nekako poslovima koje imamo tokom dana, da kažemo eto sada je gužva u gradu, ne bih baš otišao na to mesto nešto da završim, ali nekako je možda bolje da se život i dan bolje organizuje, pa čoveku nekako i život teče. Nina i Valentina, evo, ko bude želeo, kada nam nađe neka tako negativna informacija, neka negativna misao, da li sa ovim metodama mi uspevamo u stvari da razmišljamo drugačije i da nekako kanališemo te negativne misli, negativne emocije? Sigurno nam se u toku dana 1000 puta dogodi da nam dođe recimo misao kada će plata, evo recimo to je finansijski na primer, ili da li je moje zdravstveno stanje dobro. Ljudi često padaju u depresiju. Da li sa ovim metodama mi učimo da kanališemo na neki način energiju? Da, postoje mnoge tehnike i vežbe kojima možete pomoći sebi da se osjećate bolje. I jedna od njih je recimo tehnika prirodnog disanja koje vam pomaže da se ukorenite, da budete u sadašnjem trenutku i da jednostavno budete prisutni ovde i sada. Sve što je potrebno je da se usmerite na svoje disanje i za par minuta svesnom namerom i razmišljanjem o tome vi možete da se smirite, umirite i budete prisutni sada i da delujete iz te tačke. Da, Valentina, kako funkcioniše prirodno disanje? Opšte je poznato, često čujemo i od lekara i kada, recimo, se ljudi bave sportom, da većina nas ne diše pravilno. Uglavnom, mi podižemo dah u gornji deo pluća. Znači, ja sad neću objašnjavati medicinski kako funkcionišu pluća i kako funkcioniše dah. Ja ću vam objasniti na način kako je to neki najjednostavniji mogući. Znači, cilj je da vi spustite dah u donji deo pluća, odnosno da spustite dah u stomak. Kada udišete, imate osjećaj, možete da stavite ruke na stomak, znači sedite pravo, raskrstite noge, meni su sad prekrštene, i udahnite na nos. I kako udišete, osjetit ćete kako se prirodno stomak širi. E sad, šta ljudi rade? Ljudi dišu plitko, pa onda im dah ostane negde u predelu želuca, znači ostane im u gornjem delu pluća i onda su ramena samim tim podignuta. Znači, ja sad ne umem više tako da dišem jer je to godine i godine vežbanja. Vi spuštate kao da punite od ozdo bocu vazduhom unutar tela, znači punite stomak i mali samo protok kiseonika ostaje u gornjem delu pluća i na taj način vi osetite kako su rasterećena ramena i gornji deo tela. Šta je cilj? Znači da laganim udahom i izdahom vi produbljujete disanje. Šta se dešava sa umom? Vi kada lagano dišete, um se umiruje. Misli se smiruju. E sad, to ne znači da mi nećemo imati misli. Ali namernim razmišljenjem o disanju mi u stvari smirujemo um.
Kada umirimo um, naš endokrini sistem mnogo bolje radi. Kada endokrini sistem radi kako treba, mi smo zdravi. Znači, to postojanje stresa se eliminiše. E sad, kako ja to da nosim kroz život? Znači, zašto bih ja sad tako na taj način disala? Zašto bih ja radila te vežbe? Iz prostog razloga što to mene onda u svakodnevnom životu, u tim situacijama koje nisu, da kažem, dobre, a imamo ih svakoga dana, mi primenjujemo tu tehniku disanja da se osjećamo bolje. Znači, niko ne mora da zna šta ja radim, ali mogu tu vežbu koju sam naučila u centru 8 da vežbam i da mi bude bolje. Šta se još dešava? Recimo, kod sportista. Sportisti, kada spuštamo, kada umirujemo um, svesniji smo, vidimo više, vidimo situaciju u kojoj se nalazimo. Naprimjer, šta god, da li je to neki sport u timu ili je sport pojedinačan. Znači, jednostavno je potrebno to stalno smirivanje da bi nam se bukvalno u tom momentu više stvari možemo da vidimo. Možemo da kažemo da je naša reakcija u nekim stresnim situacijama uz adekvatno disanje mirnije. Često ljudi znaju u stresnim situacijama i recimo kada su neke rasprave u pitanju da deluju dosta prenagljeno, pa nam disanje sigurno pomaže da se primirimo u potpunosti. Evo, ja ću navesti još neke od disciplina. To je osmehivanje do lepote unutrašnjosti. Takođe, zagrli drvo. Kada govorimo o zagrli drvo, ovo smo imali priliku da čujemo kod našeg najboljeg, fantastičnog, najboljeg tenisera svih vremena. Za mene, naravno, to je Novak Đoković. I za nas. Jeste. On je ovu metodu primenjivao. On je jedan jako uspešan čovek od koga bi svi trebali, naravno, da učimo. Evo, osmehom, naravno da je osmeh, prema što sam navela, naravno, zagrli drvo. Kada je reč o osmehu, to smo rekli na početku, da nekako dan i kontakte kao i možda ceo život je lepo proći sa osmehom, teško je, ali to se sigurno vežba. Ali kada govorimo o metodi zagrli drvo, evo reći ćemo šta je to, a ja ću samo reći da to sigurno može da utiče i na naš imunitet i onda ćemo za kraj da pokažemo i neku vežbu, tako da se pripreme, dragi gledaoci, i da budu onako dosta skoncentrisani i da nas prate. Tako je. Kada govorimo o zagrli drvo, šta to u stvari znači? Želite ja ili možu da je Nina? Evo, može Nina da kaže, naravno. Zagrli drvo je vežba koja aktivira svih 600 mišića, kako kažu kineski majstori, u telu. Jedina vežba koja aktivira celo telo i služi za pojačavanje imuniteta, poboljšanje imunog sistema, bolju cirkulaciju, ukorenjenost i jednostavno aktivno je celo telo, a vi stojite samo u mestu. Može da se vežba bilo ko, potrebno je bukvalno 2 metra prostora i to je sve. Dobro, ali kada kažemo zagrli drvo, sada će sigurno gledalci da se pitaju, to sad ne može tek tako da se uradi, da se ode u neki park ili u šumu pa da se zagrli. Potrebno je verovatno učiti kao i sve discipline. Evo, možemo da pokažemo. Možemo. Evo, Nina će sada pokaže kako to izgleda, ja ću pokušati da... Sad ćemo da vidimo da, evo, može to, da, da, da. Objasnim da to nije fizičko ogranjenje drveta, nego da je to jedna stojeća vežba gde je potrebno. Znači, vi stanete u raskoračan stav, stopala su paralelna, cilj je da se opuste kolena. Zašto? Zato što se na taj način automatski spušta rep kičme i opuštanjem repa kičme vi dobijate jednu pravu kičmu koja je relaksirana. Znači, cilj je da telo bude relaksirano, da se telo opusti i da ramena opustite koliko god je moguće. Kada spustite dah u stomak, opušta se grudni koš, znači spuštate gornji deo tela, opuštate grudni koš i dah se prirodno spušta u stomak. I na taj način je telo relaksirano, opušteno, nije mlitavo i vi ste ukorenjeni. Svi znamo da što smo ukorenjeni, da smo stabilniji, da smo sigurniji, da smo uravnoteženiji. I mentalno, i fizički, i na duhovnom, naravno, nivou. Znači, ta ukorenjost, i šta sad ona radi? Znači, ona stoji i ništa drugo ne radi, sem što stoji, a u stvari, iznutra se kroz izdah umiruje i mentalno zamišlja da spušta korenje kao drvo dole u tlo.
I na taj način dostiže se potpuna relaksacija, produbljeno disanje, pravilno držanje kičme i rasterećenost unutrašnjih organa. Odlično. Koliko je potrebno tako da se stoji, da kažem, da se napravi taj kontakt sa, u stvari, korenjem, po znacima navoda? Pa minimum 5 minuta. E sad, sljedeća pozicija je kada zaista grlimo drvo. Zašto to u stvari liči na grljenje drveta? Na ovaj način vi sada, cilj je da se opusti rameni pojas. Znači da sva ta težina tela iz gornjeg, a sav taj naš stres, jer mi to skupljamo gore u ramenom pojasu, da se opušta dole u stopala i da se rasterećuje. Na taj način, vidite, sad vi dobijate poziciju za grli drvo. Znači, nema fizički, nije prisutno drvo, ali smo mi, mi smo kao drvo. A mi znamo koliko je svako drvo snažno i stabilno ukorenjeno, ljudi posebno koji su... I koliko godina može da potraje, naravno, ako je sve u redu u prirodi. Fantastične zaista vežbe. Ja moram da kažem da smo stigli do kraja. O nekim drugim vežbama, o vežbama u kancelariji... Hvala, Nina. Nina, možeš da sedneš. Ja ću samo da kažem za kraj da sve gledalce koji interesuje, naravno, i fizičko i dobro zdravstveno stanje, mogu da se jave u Centar 8, da nauče ove drevne kineske discipline. Naravno, a ovu vežbu Zagrli drvo, ako želite da budete uspešni i svetski poznati kao Novak Đoković, tako mogu da kažem, evo, možete da naučite u Centru 8. Valentina, Nina, hvala vam puno što ste ulepšali ovo rano jutro. Hvala.